A koji kurac ti radiš ovdje u studiju? Ko si ti? Reci. Ko si ti? Ja. Ma ne, ti glupani, nisi ti na televiziji. Ja sam Darko. Ko? Darko. Ti si Darko. A šta radiš tu u studiju? Kaj da ovo odgovorim sa mačima? Kaj radim? Evo, meni hoće neku konkurenciju napraviti. Dobro, tu su dva novinara. Remzo, kako ti to sjediš? Jesi ti idiot? Daj se okreni prema gostu. Ti si novinar. Imaš novog čovjeka ovdje. Okreni se, drugačije sjedi. Da. Samo sebe voliš vidjeti na televiziji. Sram te bilo ovako star, a želi se gledati na televiziji. Ja tako ne žudim ko drugi, ko moj novinar, Jaran. E, mene ostavi na milju, jeko te čovjek da predstavi čovjeka. Mene ostavi na milju, molim te. Ja prvi put vidim čovjeka, evo. Prvi ga put vidim. Nemoj se zajebavati sa mnom. Ja ne mogu niskim da providim ko s tobom. Dobro, dečki, nemoj to se saditi. Dobro, Jarane, ti si isto, ti si običan novinar, tu ti urednik Remzo. Molim vas, vas dva, ispitajte ko je taj čovjek između vas. Pitajte ga. Gospodine mladi, vaše puno ime i prezime, jecite mi. Darko Babić. Babić. A odakle nam dolazite? Iz Zagorja. Točnije. Iz Gornje Stubice. A gdje sad stanijete? Stanujem na Gornjem gradu, inače. Poštadar. A šta bi vi sad radili tu kod nas? Misli s meni preuzeti posao. Ako ne mogu ovo slovo ječat, sam misli da si pametan što ima tako lijepe zube. Nemam i nija nikako, ali ti ima još koje. Jaro, ti moja naša je taj mama ti, Jaro. Pa ne zajebajem te. A, uopće ne. Sad ti sad hoćeš meni pije uzeti kljub. Ti, Jaro, taj bant, Jaro. Teški. Dubio, ko te ovdje poslu? Hojci. Da, dok je da ti odgovorim. Pa ajde odgovorim, ja čekam. Kaj, kraj pitanja znaš postaviti tako glupo, da ja to ne vidim. Dobro, ako su glupa, odgovori mi na to glupo govorimo pitanje. Redosledno. Ako sam glup. Samo mikrofon ne diraj. I Remzo, Remzo? Da. A ti isto misliš da je Jaran glup, zašto? Isto koji gospodin. Pa nisam mu rekao, nek mu odgovori regularno. Dobro, ajde ti sad pitaj čovjeka, da vidimo tebe, kakav si. Dobro, ti novi. Dobro, odakle si rodom, čovječe? To je već odgovorio, čovječe. Pitaj da doznamo njegovo duševne vrijednosti, da doznamo njegovu etiku i moral, Remzo. Kakvi si u srcu i duši, eto. Jesi li čovjek? Remzo. Remzo, šta znači etika? Pa evo, ne znam, nek moj novinar kaže. Zašto ga imam? Tebe je pitao, odjebi od mene. Ja sam kulturan. Pa zašto te imam? Remzo, ja sam tebi nešto jekao. Stvarno ću te nakaltiljat. Ja sam zbog male... Pa nema to se deški kladiti. ...gorčine, došao do velike gorčine. A zbog čega si ti? Još mi zagorčava život. Je te pitao, gospodin Malnaj, šta je etika od tvoje? Reci mi ti, ti si najveća zvijezda na svijetu. Znam, ali neću. Neću. Pa nema te se slaviti. Kako se za neću? Kaj se slavite, urepniku. Majko mi mile. Imam te kao za diku. O, bože, bože. Kao za princa ideš do linca. Preko Toronta ovaj te skonta. Daj, dobijem. Darko, dvije dorine. Dajte mi Darka. Darko, molim. Ajde da se ti pomogni ljubi. Šta je to etika? Ti odgovori, molim te. Ja vam to dajem. Viga, Jarane, ostalo je sve na tebi. Prisili Remzu, neka kaže šta je to etika.
Znate šta, gospodine? Ma ne, prisili Remzu da kaže ne, šta je... Ne, ne, neću ja nikog... Ajd jebote, sunce, jed staje! Nemoj da laješ ko ajde, pas! Ajde, ajde, kad... Pa što te imam, kad čovjek? Kad se znaš, smije se! Ma donijesi dvi dorine! Pa šta je etika kad se znaš, a ti mene vodi ko svoje strine! Šta je etika, jeci, ajde! Ajde! Bože. Ja neću, ja znam! Samo ti meni reci. Neću. Zašto te imam? Tebe pitam. Tebe je Džambo ispraksirao. Ma znam. Remzo, tebe sam pitao, ima jaran pravo. Da. Pa tebe sam pitao. Pa ću ja što manje znam, duže ću živjet. Dobro, to je istina. Ajde nastavi pitanja da doznamo njegove duševne i moralne vrijednosti. E, dajte mi, jedite, gospodin. A ne, Jarane, nego on neka nastavi. Ti si divno pitao. Ajde, Remzo, nastavi ti pitati gospodina da doznamo ko je gospodin Darko. Gospodine Darko. Recite. Kako si sa zdravljem? Dobro, da sad. E, jesi li čista mozga? Jesi. Hvala Bogu da jesam. E, daj sad odgovori, kaki si čovjek od glave do pete, kud ti misli lete? Ajde, reci ovdje k našome gospodinu Malnaru, jer inače sikus. Mi te moramo ispitati, ne smijemo skitati. Eto, ajde. Prezime ti je Babić iz Zagorja. Da. A vidiš, ja imam najveće prijatelje Babiće iz Hercegovine. Babić Mio, kojeg sad pozdravljam, i njegovog nečaka Antu i Šemsu, što radi kod nje. Dobro, hvala Bogu. Hoćeš ti pitat i čekat odgovor ili ćeš brbljati o sebi, Remzo? Ti dobro, si sad daj novinar, sad pitaj reci, čovjek. Daj mi sad reci, dragi moj Darko. Reci mi o sebi nešto, zašto si došao ovdje, kako si i šta si tako, kako ti je obitelj? Pa dobro je, ti pa dobro je. I šta bi sad ovdje radio? I šta bi sad ovdje radio, ajde reći. Bil zamijenio Jarana? Nek mijenja. A vi? Jer on je bio dosta zvijezda, sad on moja gnjezda ruši i puno puši, znaš. Aj, ovdje, a ja mislim da ti neš, ja ne znam kam greš. Mogu ja, gospodine? Izvolite, lutko moja. Daj. Zvolite. Ja sam prema tebi fin. Onda ta veli, zvolite gospodine, ne grubo. Gospodine Dajko, dajte mi, jecite ovaj, imate vi kako zaposljenje, s čim se bavite? Privat nešto radim, posao, zaposljenje, znači, sad trenutno sad nemam. Znači nemate stalni jadni odnos? Nemam sad, trenutno. A od čega živite, ako smijem pitati? A radi nešto privati tak. Kad ima, ne? Kad ima, kad nema onda ništa. A šta ste završili od škole? A vrtlar. Kaj? Vrtlar. Šta je to? Vrtlar. Aha. A jo, ja sam čuo neke pojedinosti od vama da se vi... Danas, juče, u subotu kad sam išao, da mi doći će nam jedan novi čovjek, da ste vi dobili otkaz, koliko ja znam. Da, otkaz sam dobio, da. Vi ste jadili u Zlinjevcu. Ne, čistoći sam ja radio. A čistoći? Ja, ako mislim sam, da. Pa čeka, kaj ima čistoća sa ovim kopanjem. Pa nisam radio u Zrinjevcu, nek sam radio čistoći. A ti nisi radio svoj posao? Ne, ja nisam radio svoj posao. A tako, znači. Da. I kakva ti je perspektiva? Daljnja, šta misliš daljne? Šta mislim? Čujem, tu si postanaj. Postanovi jesam, da. Koliko plaća stan? 200 kuna. Na mjesečno? Mjesečno, da. Struja, voda, to sve ide? To gazda plaća, reći. Aha. A šta bi te još mogao čovjek pitat pametno? O seksu. Ma ne, čuj, dobio, aj na kraju krajeva,
Jer šta jebeš? Ništa. Šta čekaš? Imam bure dane. Koliko imaš godina ti? 29. Jesi oženjen? Nisam. Imaš djevojku? Imam. Gdje je? Radi, u Zadru. U Zadru? Da. Pa kako sad meni ne ide u glavu? Ja, ne ide ti glavu. Znaš zašto mi ne ide u glavu? Zašto? Ti kažeš da si jođen iz Zagoja. Pa stanuje. Jesam, da. Samo da, malo, dozvoli da ja tvoje pojedinosti ti navedem šta si nama izjavio. Jako što ja da si iz Zagoja, Donja Stubica. Gornja, ne Donja. Dobio. Molim te, saslušaj. Onda djevojka ti jadi u Zadju, a ti tu jadiš. Pa na koju foju ti ćeš se ženiti? A što misliš da se tvoja djevojka ne jebe sad u Zadju? Jaj, nemoj. Pa daj mi ječi, ajde. Prijatelja, nemoj gluposti pričati u svijetu. A jebe mu mate, pa... Koja je to foja ić to... Koliko ima od Zadja do Zagreba? Nek ima 200 i to smjesta. 400 kilometara. Sad, otkud ja znam da je moja ženska tamo, otkud ja znam da se ona ne ševi. Sad će ona kiselet kupus, Bože. I čeka dajka. Bjana, glupo ne pričaš, ti si ovak jednaki sa cijeli. A ti mene pitaj, ja šta ševim? Pa ja, pa... Pitaj ga ti radi. Pa ja znam da si neke dana da si ševi, ja. Pa? A ti radiš? Ujiho. Gundulićeva 18. Dobro. U Tiskaji. Mene nije stid. Dakle, idemo dalje, ajde. I ovaj... Dobro, dobio, šta bi ti jadio tu? Je znaš pjevat? Znam. Koju znaš? Ja. Pa ajde jebem u mate, ja sam ti novinaj. Idemo dalje. Ja sam ti novinaj, pa moram te ispitat, ne znam s kim imam posla. Ja. Nemo jes ti to sad tu usudio ko nebo koji iz neba ujeblja. Ili objav to, ajde. Ja, bože, bože. Ha? Hoćeš pjeć ti ili neć? Sad što je to? Pitaj ga dalje, da li je u radnom odnosu još jedan. E, gospodine. Darko, odmotavaj malo film. Aj ti me pitaj. Aj ti me pitaj, na svako ću ti odgovoriti 300 puta, a ja ću tebi postaviti, samo malo, ja ću tebi postaviti jedno pitanje što nećeš u životu znati šta je. Ti si najveća zvijezda na svijetu. Ne, nisam. Eto šta je od tebe napravljeno. Ma ti si ljubo moja. Nisam, na što, na tvoje je, reći je. Ti si ljubo moja. Na tvoje jaj, na tvoju bradu, ti da ideš si u ladu, ljubo moja. Nek te ukradu. Nek te ukradu, pa takvi sam jedan ostao provokator. Mogu ja nešto na kraju? Da, reci. Dragi katolici i katolkinje, juče je bila Sveta Lucija. Čestitam svim Lucijama i Lucijanima imendan jučerašnji i ako niste posadili pšenicu, posadite je. Remzo, jesi posadio pšenicu, Remzo? Ja jesam. Remzo, jesi ti posadio pšenicu? Pa ja nisam još, dok Marici svoje kupim broš. Ja jesam posadio. Dobro, ajmo daj telefone. Morat ćemo uključiti gledatelje da vas pitaju, da demistificiramo gospodina Darka, da doznamo kakav je on čovjek, koja su njegova etička i moralna opredjeljenja. Pa evo neka, izvolite pitat, dragi gledatelji, gospodin Darko, ako prođe kod vas, dobit će stalni posao u Noćnoj mori, na veliku žalost Jarana i Remze,
jer koliko vidim, to je naša sljedeća zvijezda. Izvolite, pitajte... Može, nema pjeva. Sad ti jeci, alo. Jarane, ti mu moraš pomoć, znaš. Halo? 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 Dobio jutro, izvolite. Dobro jutro. Pa onda... Imam jedno pitanje samo. Za koga? Za vas sve ovdje. Može. Gdje vas je našo gazda ovake lijepe se? Ajde. Kod tvoje mame. Laku noć. Štendara. Dam ti dva štendara. U glavu, da. Jesam dobio. Ti nisi fair. Jesam dobio, odgovorio. Kod tvoje mame. Joran Ker. Niti je dobro. Dobro ti ovo reke. Pa dobro smo. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ja znam da, da Jaran izlazi u blatu i da je peder. Hajde bok, Jaran je pederičino odvratna. Samo malo. Izvolite. Da što lajete kad meni ženska? Nema je više. Kinova. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Malo na. I nećeš. Mama. Halo? Sad nije neka sve. Neki mački. Vaš tak, vaš kumater, vaš tak. Neke baš kuri. U ritmu ljubavi, a? Da, halo? Baš tako, u ritmu ljubavi. Čeka, halo? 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 Dobro večer. Jajane, ti si? Da. Kako si? Evo, dobro. Čuj, ovaj tvoj gost mi se jako sviđa večeras. Koji? Ha? Ovaj gost. Pa da. Pa vodi ga doma. Joran, da jesi. Ali on ima curu, šta da radim? Ma ima on džavla curu, koji ja, što imam. A nemaš niti? Ja imam. Joran, ne sprašam si. Ovaj, daj mi reći šta Darko radi inače. Pitajte ga, imate... Darko, šta radiš inače? Halo? Halo? Recite, gospođo. Reci, čime se baviš inače? Pa, svašta. Svačim. Plačeš? Svačim, gospođo. A, svačim, aha, aha. Svačim. Dobro, dobro, sorry. Ovaj, a ovaj tvoj advokat? On, u ovom fantastičnom odijelu. Ljubi često žutom. A ovaj Jenzo? E, pitate on. Njega. A? Pitate njega. Ajde da ga pitam. Ajde, Jemzo, odgovajaj. Ajde, odgovajaj. Šta treba, recite, pitajte. Samo ne skitajte. Izvoli. Ništa, sviđa mi se ova vaša košulja. Pitala te s čim se... S čim se bavim, a? ...baviš su slobodno vrijeme. Ja ću poludeti. A ja... Ja ću radim poludeti, uvijek neku tfuš, onda ne znam kuš. Aha. Eto. Ja ću isto poludeti. Radim da preživljavam, hvala Bogu, drugčije ne mogu. Obiju mi nogu, ruku i glave, samo nek mi ne baglave. I mali i veliki. I bunaji potrjavaju novčanike. Jesi provodio foru. Nisi u foru, već u noćoj mori, nisi u foru. Može, može. Nisi formista, ti si fašista čovječe. Može, može. Nije sadat humorista, optimista. Ajde, baš... dečki, super. Pa je, jako priča, gospod, jako fina riječi baš. Halo, da treba još sunce moje. Nije, nije, samo sam htjela pozdraviti. Hvala, hvala, laku noć. Laku noć. Ugodno spavanje. Da. Halo? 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 Dobio jutro. Remzu hoću, neću tebe, majmune. Izvoli. E, Remzo. Reci. Pa zašto dozvoliš Jaranu da se tako arogantno ponaša? Pa ti si urednik, on je kurac, jebote. E pa zato što mu nije gubac u redu.
Nek ide kroz dubac, znaš. Pa... On se uvijek popitava po mene, ali ja sam toliko tolerantan, ja mu uvijek toleriram dok ga ne operiram, znate. Čuješ, Renzo? Izvoli. Daj ba odjebi čovječe. Jeli? Odjebi ga, vidiš da je ko majmun jebeš njega. Ja se nisam naučio muškarce, Hanzeks. Nego samo svoju patu i katu da mi daju po platu. Visoko lepo, čuješ, pusti ga na zemlju. Molim, gospodine, pusti ga na zemlju. Gospodine. Pa on lebdi ispod neba vraga jeba. Gospodine, Jemzo da je bio, zašto ne bi ga žena ostavila? Ja sa četnicima ne pričam. Znate kad bi... Četnici ti. Ne pričam sa četnicima i ti ne trebaš, ti si četnik, ti ne trebaš čestitati ova ništa ni Božić. Ti si četnik. Dokaži mi, majmune. Idiot, a? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Zovem samo zbog jedne jako važne obavijesti. Ovo čujete samo jedan put i nikad više. U studiju je bomba. Imate 3 minute da izađete van. Jer sve leti u 2 pičke matere. Ponavljam. Nek leti. Leti će siti s vama, majmune. Sve leti u vazduh. Budi malo uzjak, a ne vazduh. Ima nestrpljenje i usavršenje, a ne poniženje. Gdje ti je usavršenje? I ugrađenje mozga u glavi, haj neba glavi, molim lijepo. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Može jedno pitanje za Darku. Izvolite. Za tebe. Dobro jutro, recite gospodine. Darko, mogu ti vidjeti ruke? Ruke, pokaži ruke. Imam jedan predlog. Recite. Da otvorimo banku sperme. Mašu kurac. Tvoje ruke, moj materijal. Mašu kurac, konju jedan ovratni. Preko derme, a? Nešto se samo derma. Jeste šaša, vi do kraja. Darko, aj stavi zub da vidim kako ti stoje. Maš. Jel imaš u džepu? Jaj, nemoj tamo provocirati. Ozbiljno te pita. Ma, vi ozbiljno pitate, ozbiljno pitate. Gospodine, nemoj tako. Da ozbiljno pitate, nemoj tako ove gluposti pitati. Teško da je svega ubijan, znate. Pusti. Daj posudi od Jara na zube, daj. Dajte me zajebavati. Nemaj mi. Ne zajebavam te, čovječe. Ma, nemojte provocirati, jaš. Neću s vama razgovarati. Jarani da ima ne bi dao nikom. Ti si Remzo pokrao kraš, ti šuti. A ti ne muti. Ti li? Jedna dolina jaja prepun si balaja. Imao će stoće. Jedni voće, pomozi mi sveti oče. Ti i Linić te najveći opavi u Hrvatskoj. Moja dorina, moje veto, na svoje me ljeto, 51. stručna si mrvo. Jarane. Molim. Remzo i Linić su najveći opavi u Hrvatskoj. Za Linića ne znam, ali za Jemca 100% gajan. Radi 8 dorina, kako ti je strina. To je bilo 8 kila, šta važeš? Prince ideš za Linć, preko Kanade. Jarane, i koliko si pokrio navčanika iz ženski tojbi. Sve se zna. Samo se ti pjeseži. Jarane. Molim. To je najveći albanski tajkun u Hrvatskoj, Remzo, samo se hvala povira. Bogu. Aj, evo, gdje si to sanjo, da nisi stranjo? To je previše loša da se piše. Lego si kraš na koljena, Remzo. Ma nemoj, a vidi kako sam reklamu donio, čovječ. Koju reklamu? Pa za Dorinu, pa poljubim ti strinu. Renzo. Da. Jemce, tebe su vjačili 2 put na posao, pa su ti treći put dali otkaz. Čko mi? Ja znam. Čko mi? Neću čko mi. Reci, prijatelju. Slušaj, Darko me zanima, hoće li Darko dobiti zaposlenje ili neće? Hoćeš dobiti zaposlenje ili neće? Šta trebno ne, gospodine? A ipak bi ti izbacio Jarana, bi? Maršu kurac. Jarana bi skinuo s posla, bili? Nek skine, nema problema. Može ga bi. Može bi, pa ja bi ti... Znaš šta bi ti ja radio da Jarana dirneš? Znaš šta? Šta? Taj ostatak zubi bi ti povadio. Maš.
Jarana mi dirat ne smiješ, jes čuo? Da, da. Uh-huh. Jaran je pravi čovjek. Je, ozbiljne. Vi ste to gospošalite. Profesionalac, zna se ponašat, zna šta je etika. Aha. Remzo ne zna šta je etika, urednik. Ma, možda ne zna, ne znam ja to. Remzo, jel znaš šta je etika? Zna pizdu materno. A znaš šta je motika, Remzo? Znaš ti šta je crnokop? Sjekira, krampa. To je lampa, ugaća se lampa. Jarane, Remzi motiku kupi, nek ide kopat. Ma nemoj. Čovječe, da je Jaran zamolio Boga, bila bi u njemu sloga da živi u duhu čovječanstva. Gospodine. Da. Bio bi iz pročanstva. Da, gospodine, reci. Ma neće njega niko jer će pokljast u kući sve. A, to je ga. To je istina, istina je to. Evo istina ja. Istina je kupus listina. Oće... O koliki je ovo psina da ti znaš? Gospodja, molim nek se javi. Gospodja, iduću u subotu. Dovedi je tu. Ne, ne, što mi je pričala kakav si bio. Nek se javi, gospodja. A Renzo, šta bi... Delio, Renzo. Dovedi je Delio. Renzo. Izvoli. Šta bi to ti s njegovom gospođom? S čijom? Pa kažeš dovedi je, šta bi to ti njoj radio? Pa da vidim kakva je, je li tanka ili je šaralanka ili debela ili... Šta ti korist kakva je? Šta ti korist kao... je sjebat. Kao ti možeš jebat, jel? Da te... A šta je te briga, meni se ne riga. Da mu više ne stoji, onda ne može. Da ovaj ne povraća, ovaj svača. Jarane. Da si mogo jebat, ne bi te žena ostavila. Jarane. Molim. U Renze je poluautomatik, digne ga rukom, sam se spusti. Malo. Dobro to rekli. Pite, automatika, Darko, ti si problematik. Darko. Problemit. Molim. Ti se ne smiješ smijen, moraš biti ozbiljan, tražiš posao, pa ne možete primiti ako si neozbiljan tako. Ozbilji se, jebo. Kako je to? Ti si sad na audiciji. Koju pjesmu znaš pjevat? Ajde reci. Ajde reci jednu pjesmu. Jel znaš Ustani Bane? Ne znam i Jemzo. Ja znam što ja znam. Aj Ustani Bane, Jelačiću. Ja znam, Darko, što sam otiva, sam istrenirao, ja te nisam dirao, ja sam razbirao, ja sam te isprogramirao. Hajde, zapjeva. Programatski, automatski. Remzo, reci. Otpjeva Ustani Bane Jelačiću, sad ću donijeti 10 dorina u studiju. Ma nemoj, ajde, kako je tvoja trina? Jelač, Ustani Bane Jelačiću. Odnesi mojoj Marici. Ajde, otpjeva Ustani Bane Jelačiću. I Zvjezdici. Eto ti. Oće s meni koja dat. Koja je mogla gledat. Jarane, tebi ću i bez toga dat, ti si pravi, tebi ću i bez toga dat. Koliko sam je molio, ja sam joj sve ispolio i odolio. I još sam je zvao na kavicu. Ali Darko, neće. Nema si pojma. Darko. Molim. Šta znaš rad osim novinarstva, još drugo? Reci. Kada ovo odgovorim sad? Jel znaš nešto drugo rad osim novinarstva? Ako ne dobiješ posao na OTV-u, možda ti nađemo nešto drugo. Odgovori, pa što znaš govori? Pa nešto moraš znati. Pa da. Svaki kova je svoje sreće, jeli? Pa normalna stvar. Recimo da Remzo pravi sedla, ti magarat. Malo zutra. Molim? Aha, malo zutra. Zašto ne? Prek zutra. Pa to je zanimljivo, čovjek. Je, stvarno, ozbiljno. Pa 100% mora biti zanimljivo. Da, dobro, ako mora biti. Jeba ga ti, zašto ne smiješ? Stavak te mala ne primi na OTV, šta ćeš onda? Je. Šta ćeš ako te ne primi na OTV? Je. Otkud vi to znate da... Ja kažem, ako te ne primi, pa moraš imati... A to je ako. Jebo ga ti, pa moraš imat neku soluciju drugu. A ja ovak radim Kristijan privat posao. Čekaj, a šta ti radi cura u Zadru? Kaj radi? Konobarica, ja. Konobarica je. Da ona kako nije... Kako ja znam... U hotelu, jel radi u hotelu? A? U hotelu radi, gdje? U hotelu, da. U dvojnom koktelu. A šta radi preko dana konobar uveče usisava, jel? Da, da. Gospod. Da.
Nemoj te zajebavati. A nisam, pitam te, ću zajebavati. Da, aha. Pa šta ima veze? Skonam sam neke rekaline. Molim? Neću biti prost. Pa ti ne smiješ biti prost, ti si u studiju, a nisam. No je, ozbiljno. Ti moraš novinarski kodeks poštivati, respektive. Je. Etiku, znaš šta je etika? No nisam, to ni račun, gospod. Ne znaš šta je etika? Ne znam. Jesi kad na placu bio? Ma jes. Pa ne znam da je poskupla u zadnje vrijeme 5 kuna. Aha. Ja. Ne znam da je etika poskupla. Pa ja. Meni nije jasno što ti jedeš za mene. Ha? Aha. Ne znaš šta je etika? Ja ne mogu vjerati to. Ne znam, to jedino ne. Šta si imao gripu kad si to učili u školi? Nije taj sad bio u, na nastavi. Bio je bolestan, jel? A... Darko. Molim. A onaj moj prvi predlog? Koji prvi? Ono, spermu da prodajem. Koji sad sve? Koji ste rekli sad? Da prodajemo spermu, moj materijal, tvoje ruke. Mašu kura. Evo vas. Molim. Uvok, šašavi. Aha. Molim. Zašto? To bi zavadala. Tako. Zašto? Slušaj me, nemoj se smijat, neće se primiti malo na majke. Ozbiljno, moraš malo skini tu jaknu, šta ti jakna u studiju? Pa nisi... Eskimo je, evo. Skini jaknu, ajde skini jaknu, ruče je tu. Je, ozbiljno. A šta ti jakna u studiju? Ti to krznena jakna, jarane. Mali. Možda i on ima čokolade ispod jakne, vidi. Baš. Da vidimo. Da, devi je da. I ti si obljaško negdje nešto, Darko. Da, skini. Pa skini vruće, čovječe, skini tu jaknu. A ne boj se, neće ti niko jaknu uzet. Tamo su moje jakne. Sve. Jaran, jel on zna uopće pisa? Kako će on biti novinar ako ne zna pisat? Da, jer znaš ti se potpisat, bez vršale. Ja, gospod, znam, ako vi ne znate. On ima osmoljetko, sigurno. I imam više. Ima. Ajde nek neko nešto napiše. Izvoli. Sretan Božić svim Hrvatima nek napiše. Ajde. Čekaj, papirja ima. Evo i papira, idemo. Ja pozdravljam sve studenta kroz dvojne argumente. Dobro, daj. Remzo. Izvoli. Da Bog da, zaboravim sve što ti znaš. Da vidim. Ja. Nemoj da zaboravljaš, nemoj da prevarljaljaš. Ima da se upravljaš. Babić. Sad ti Babić? Babić. Nije to Hercegovačko prijatelj, nije to Zagorsko upičko. Da, vidiš, ja sam imao prijatelja, imam Babića i sad sam ih pozdravio, ti zaista. Ti si Babić? A on je Zagorjeva. Da, Darko Babić, da. Što tebi dođe ovaj Babić? Ko? To jedan. Ona predstavnica za dijasporu Babić. Kako se zove Jaran ona u Saboru, Babić? Milan Babić. Ma ne, to je Srbin, to je Gežu, četnik. Šta se smiješ, jebe? Kako je napisao Jaran? Pokaži, u kameru pokaži. Jao, pa ne možeš ti, dragi, radit nigdje. Pa šta je to? Jao. Pa okreni sad, Jarane, nek se ovo... Babić Mil Dajko. Darko Babić. Jel to veliko D ili je malo, Jarane, vidi dobro? Veliko. A onda može proći, ali to ne bi... A dobio, pjolavi. Proći, može proći, proći mu toga doći. Možda olovka nije dobra. Da, nije olovka dobra. Kako da nije kad mi je... Kad su mi dečki... Jel ti Renzo znaš pisati? Jem Dajko ti potpiši. Aj napiši Dorina. 8 puta. Kako ti je strina, prijatelju? Strina, dobra. 8 puta, sad ne skazi iz puta. Strina je dobra, znaš. Ne da niča će strina. Poštena je. Dorina. Dorina bolja nego Drina. Izvolite. Kako si napisao, da vidim? Izvoli. Prijatelju moj, Dorina. To sam bolja vidio. Mi je Dorina od Paurina. Ko je stranko pis? Piše bosanski šamac desno, tako u Bosni. Šamac ide u šabac, ha? Na sjelo. Darko, nemoj se smijat, nećeš dobiti posao, Darko. Jel?
Nećeš dobiti posao, čovječe moj, smijet, pa jebo ga, znaš išta u pizdu. Ko ti je menadžer, Darko? Ko ti je menadžer? Jel imaš menadžera? Nemo. A ko te doveo na OTV? Jaro. Jaro te doveo da ga smijeniš, nemoj lagati. Još i lažeš, ne znaš pisati, još i lažeš, pa jebo. To sam vi, gospod male kanine, da ja ne znam pisati. Pa dobro, znaš pisati, mislim, malo je teško čitati to. Yeah. Dobro, imaš tremu, šta? Da, ima tremu, pusti. Ima tremu, a daleko tremu. Ođa vam na ponove napišem. Šta nam pišeš? Ponovo. Kako to imaš trenirku, plav, bijel, crven, to je srpsko, u nas je crven, bijel, plav. Da, moj zbog. Da, ne moj. Da nisi Srbin, nisi valjda. Gospod. A pitam samo, šta ima veze, pa ja demokracija, mogu biti. Ja sam u Hrvatske rođen, gospod. Gdje si rođen? U Hrvatskoj. Imaš ti i roditelje? Imam mamu. A tata? Nema. Tata je nastrada, prije par godina. Darko. Molim. Kad ćeš ići u Zadar? Kamo, Zagore? U Zadar, u Zadar. Ne znam. Ne znaš? Jel ti treba za put ja ću ti dati? Ha? Ne znam kad smo niš. Kako se zove cura? Lidija. Da Lidiju iznenadiš malo, dođeš do ne, a? Sad za Novu godinu, ne bi bilo loše. Sve ja se nadam da bi ona Zagreb došla. A doći ona, pa ona će donijeti love, ne treba tebi love, jel? Je. Jel zaradi dobro, je? Gdje čekati Novu godinu? Pa zaradi, nije što sigurno. Nije sigurno, jel? Da, ali bo došla je, ne, evo. Tako nešto nije sigurno ako će li doći, ali ako ne dođe sama, šta ćeš onda? Ne znam kako bi imala posla dole. A otkud je ona? Je li ona iz Gornje Stubice isto? Nije, ona je iz Zagreba. Iz Zagreba? Da. A obično Zagrebčani ljeti idu u Dalmaciju, ona ide zimi, jel? Šta, nije sumnjivo to malo? A upravo je pojedin. Nije. Nije, jel? Ne. Poštena je ona, jel? Je, ja imam nju povjerenje. A jesi li ti sa njom ništa radi? Trenutno nisam. Jesi li kako radi? Ha? Nisam. A valjda je izgradio. Nećeš dok je ne oženiš, ili? Neću, da. Ne prijavi kapelje. To je pravo, to je tradicionalno konzervativni će brak biti to. Znači dok prata ne kaže svoje, nećeš edirat, nećeš. Ha, možda bude, nikad to ne zna. Što čekaš? Koliko ste dugo skupa? 3 godine. I još je nisi zveknuo? Nisam još. Jebote. A jebe, sako mu ljubav. Zaraz će joj pizda, Darko. A? Zaraz će joj pizda jebati. Neće. A? Neće. Pa mora neće ti... kad se ona okolo, znaš. A ti ko je tebe koji je pitao, gospod? Kako? Pa neće valjda tebe... Njemu uvedim koga neće koji... Neće valjda tebe čekat 3 godine. Darko, razgovaramo, pa niko neće šta ima veze. Šta ko pita nje, ovoga tu Jarana. Neće niko to čuti, šta? Pa kaj, pa to su muške stvari, jer provaljamo, kaj? Nećemo nikom reći, jel tako Jarana? Da. To je među nama, čovječ. Jedino Remzo, jel lopovi su obično izdajice? Neće se znati jedino... One teške je baš na baterije, rume na kadore. Da, on ovaj... Samo reci, pa poteci Jarane kroz vrata rođenog ti brata. Jarane, molim. Šta misliš, ali ozbiljno te sad pitan? Ajde. Koliko razreda Renzo ima? Nijednog, bjato. Hvala milom Bogu. Jaro, Bogu. Znači više ima Tuđmana vlak razreda od njega. Koji? Vlak Tuđman što je išao u Split. Da. Ima 2 razreda. Da. Da, prvi i drugi. E, zbog takvih sam u tugi, Jarane, i u nevoli. Oprostite, evo pitam ovog gledatelja, otkud zovete? Iz Zagreba. A iz Zagreba, dobro. Renzo. Izvoli. Hoćeš da ti sredim da radiš u Krašu ponovo? Pa nek te Bog poživi ovaj sa aktivi. Ne ozmete sad pitan. Pa tu sam proveo 20 godinica, sad me zlo šica, zbog Jarana. Gospodine! Molim. Ne, njega, znate šta ću vam ja reći? Reci. Toliko su ljudi, ti sad čuti. Samo ne muti! A zbog čega si ti dobio otkaz?
Ja sam donio svoj doprinos svome krašu. Za četiri. Kroz lijepu našu. Nemoj da uzmem flašu pa te u tintaru bubnem. Gospodine. Ja ću ti ščupat bradu. Znate što će vama jeti? Da Mesić dođe u Kljaš sa njim, on nema povjetka u Kljašu. A možda si u pravu, nećemo ni pokušati. Toliko su ogoćeni na njega da ga nisu htjeli pustit. Šta misliš, da i Mesić kravo tamo ili šta? Ne, ne. Nego? Ali to aha, će da... Si, aha, aha, mislio si da mu ne može pomoći. Nikomu ne može pomoći. Znaš kako može? Može. Ako Kraš bude ispostavu radio u Prištini. E, da je da ide tamo Kljašću u vagonima. Da im bude Gospodine, da. Ne mislim na, na Prištinu, kakvu ti ima suštinu? Ja mislio sam i da im budeš prestavljen. I osvježinu po Kaličku planinu. Darko, nemoj se smijat, neće te primit čovječe, šta ti? Uzbilji se, bro. Ja se ne smijem. Darki sam rekao, uzbilji se. Dobio, gospodine, da. Daj ti nama sad, evo ja tebi sad konkretno jedno pitanje postavljam kao tebe. Zaj tebi nije žao toliko telefona ti ošit? Pa s takvim ljudima imam priliku jedan put u 10 godina. Čovjek pa iz Zagreba zove. Nije iz Pule. Jara. Iz Splita. Nemoj da te ovaj hita. Da pjekini dok ja lajem, e. Pa nisi ker, jebote Tony Blair. Pa ti Jara nisi fair. Molim. Pa ja bi dao još toliko da pričam sa Darkom, s Remzom i s tobom. Pa onda pričaj. Darko, nemoj se smijati, ja mu 100 puta kažem, pa gdje će te primit, pa nije te ovo Gornja Stubica je. Pa u Zagreb si došao, Darko. Cura ti u Zadru, posla nemaš. Pa to ti je zadnja šansa je. A stvarno nemaš zubi u džepu, nemaš. Darko, ja ću tebi darovat jednu olovku, izvoli. I budi primjer, budi jedan primjer. To su mi studenti poklonili. Preokrenimo Hrvatsku, evo, i pozdravljam ove studente što smo dali olovku, izvolite. Iz ruke u ruku, ja... No, nije preokrenimo Hrvatsku, nego pokrenimo Hrvatsku. Pokrenimo, da. To je gramatika, ja se ispričavam, stvarno. Kao... Nije to gramatika, to je glagol. Pokretati je glagol, Rim. Ovo se smije, Darko, pa vratit ćete odmah, čovječ. Ja sam ozbiljan, ali ipak ne su... To ste poklonili koji Dorinu u Kašu, jel da? Jesi me sad malo nasmi, ali nije bitno. Jarane, molim vi zdrav. Sretan na Božić i Nova godina, pozdravlja vas. Hvala i vama, gospodine. I čestitaj Ševi rođendan. Hoću. Ajde, bok. Bok.